Vremenske prilike u januaru nisu išle na ruku ratarima, odnosno ozimim usevima. U ovom mesecu palo između 230 i 260 litara po metru kvadratnom vodenog taloga. Dokom poplave i mnogi oranice bile su pod vodom, a šteta će se tek procenjivati. To je zaista ogromna količina vode i najveći problem su poplave. Mi imamo dosta pšeničnih polja kod nas podložna vode. Uh, leženje u vodu, vode, zatim nalaze se na auvijalnim zemljištima, glavna vratarska proizvodnja uz reke, je tako, tu je takođe u reke bile na došle i sad je tu od slučaja do slučaja, da li ima štete, koliko će voda da se zadrži, u kojoj fazi uh, ozi se, koliko može da izdrži uopšte uh, koren bez kiselnika i tako. U principu, uh, šteta uvek bude posle takvih poplova, naročito uh, sadržavanja uh, vode na površinama ili delova, delova parcela. Meteorolozi su najavljivali i ledene dane. To nije uticalo na useve. To, to nije bilo problem tem, temperature jutarnje, minus 5-6 stepeni, to je za ozime useve reći ništa. I, uh, dnevne su bile iznad, uh, iznad Znači nule, a takođe i imali smo dobru, dugačku i povoljnu jesen da se ozimi i usevi i u kasnim rokovima se na neki način pripreme za zimu da naprave nekoliko liste i da prođu kroz proteskaljina. Ratar u februaru očekuje prihrana ozimih useva. Za sada nije imalo potrebe raditi prihranjivanje, nema opravdanja u meni naročito na ovom području raditi prihranu u januaru mesecu. Jeste da negde se objavljuju da, da je bolje da azot bude u zoni korenovog sistema a, rastvoren i u januaru mesecu, naročite ako je u pitanju urea, ali imamo vremena za prihranu u toku februara i ne možemo na većim površinama ući na ovako velika važnost zemljišta kada je ući sa ući mehanizacijom, jer možemo jako, jako pokvariti infrastrukturu zemljišta. Od žitarica ražnja najotpornija, slede pšenica i tritikale. Manje otporne su različite vrste ječmova, a najneotporniji je ovas. Vidanović se nada da neće biti naglog prelaska iz zime u proleće i prolećnih mrazeva, kako bi rod dozimih useva bio što bolji.